Oni su jedini koji su sigurni. Hans Schmidt isto. Ne znam. Velmona isto ne znamo šta je tu za to ime. Znate gdje mu John Gilmour, ja. Okay. Po motorima Gilmour mu dali ime, tako da... Da, da, da. A to še ni dobro veta. Jaz ga imam še tudi v torbi. Dobar, tu gdje si ti sve svoj.